Neki kažu da hrišćanstvo nema nikakve veze sa stvarnim, realnim životom. Međutim, život Isusa Hrista i njegova smrt dokazuju da to jednostavno nije istina i da u stvari ništa drugo nije tako važno za realni život. Realni Hristus je bio zakucan sa realnim ekserima na realni krst i prolio realnu krv, dobrovoljno, i tako svojim životom platio kaznu za grehe celoga sveta. Raspeće na krstu je bio najužasniji vid smrtne kazne. Ipak Hrist nije odustao, već je rekao Petru: "Misliš li ti da ja ne mogu sad umoliti oca svojega da mi pošalje više od 12 legiona anđela, ali kako bi se ispunilo što stoji u pismu, da ovo sve treba da bude?" Isus je umro, ali je trećeg dana ustao iz mrtvih i data mu je sva vlast na nebu i na zemlji. I sada Gospod nudi tebi realan oproštaj svih greha na osnovu Hristove realne žrtve. Apostol Petar je govorio ljudima koji su čuši evanđelje poverovali i ražalostili su u srcu: "Pokajte se i da se krsti svaki od vas u ime Isusa Hrista za oproštenje greha i primit ćete dar Svetog Duha, jer je za vas obećanje i za decu vašu i za sve daleke koje će god ozvati Gospod Bog naš." I drugim mnogim rečima svedočaše i moljaše ih govoreći: "Spasite se od ovog pokvarenog roda." I još je rekao: "I bit će da će svaki se spasiti koji prizove ime Gospodnje. Prizovi ga u molitvi. Pokaj se iskreno, zamoli ga da ti oprosti. I Gospod će ti odmah oprostiti i ispuniti srce."